Danas nas put navodi u Dobrinje, mesto blizu Tutina. Ali pre toga smo stali da malo uživamo u planinama, pogledu, svežem vazduhu, a onda idemo da upoznamo i kandidata. Ne biste verovali da sam stigla u poslednju kuću u Srbiji, na samoj granici sa Crnom Gorom. A tamo me čeka naš današnji kandidat. Zato idemo odmah da ga upoznamo. Ja sam Mijović Branko, iz Dobrinje ovde. Tu sam rođen. 45 godina imam punih. Ba, internet najviše. Gledam šah. Ja sam imam četvoro dece. Samo da ko ja hoće da sluša. Za slušanje samo. Pa šta znam, naišlo tako, naišlo je vrijeme i za to smo se prijavili. Ja sam Slavica Panteli, dolazim iz Beograda, imam 68 godina. Penzionerka sam, ali trenutno radim neki dopunski posao. Iskreno kažem, evo, zahvaljujući Happy televiziji, način sam htjela da upoznam srodnu dušu, pa nisam jednostavno uvek rad i putovanja i to. Sina imam, to mi je iz prvog i jedinog braka i dve unuke. Pa uvek se kaže da je normalno, da je pametan i zdrav. A da je čovek. Što kao i danas je teško biti čovek. Mislim, nije teško, to zavisi i do žene malo više, mislim. Da ne, aludiramo, samo muškarci su krivi. Znači, ipak, treba žena da sebe predstavi da bi je muškarac odabrao. Pa očekujem prvi susret. Prvi pogled, prvo energiju. Sve drugo pade u vodu. Iz razloga što ne volim da budem sama. Mislim, dosta mi više samoće i htela sam na ovaj put da izaberem nekog budućeg partnera. Branko, dobar dan. Dobar dan. Stigo provodađe i do vas. Dobar. Kako ste? Dobro, hvala na pitanju, dobro. Gde se nalazimo trenutno? Ovo, tromeđe, faktički. Kosovo i Crna Gora. Mislim, to je još par nekoliko kilometara do ovaj. Šta nam je bliže, Kosovo ili Crna Gora? Pa bliže je Kosovo. Pa isto ti dođe. Mislim, preko planine isto mu to dođe. Kao kad Crna Gora ovamo, Kosovo ovamo preko brda. Imate fenomenalan pogled, to mogu da primetim. Ima, to je pogleda, ima dom. Čula sam da je vaša kuća poslednja kuća u Srbiji. Pa jeste nam u Srbiji, baš ono, što se tiče Srbije. Otkud baš ovde? Pa otkud znam, tako stari se zadesilo, tako stari su bili. Zaživjelo se tako. Ja sam išao nekoliko puta po Beogradu, malo sam radio kao bojagi, a nisam mogao da izdržim. 3 mjeseci, vratim se odmah. Nedostaje vam ovo ovde? Pa nešto, šta znam, nešto nisam umio se snađem tamo. Boga mi, ovde je priroda fenomenalna, vazduh je... Pa ima tu svega. Priroda je baš priroda za prirodu, ali otišao žive svi, nema ništa to. Sad sve ostalo po jedno, dvoje staro. Nas ima nekoliko momaka tu. Ja računam imena momaka, ja nisam momak više, tako reći. Ali jesam. I eto tako. Dobro, Branko, mene zanima da li vi imate trijemu. Pa nemam nešto, nisam. Dobro. A šta ste vi pripremili za mladu danas? Pa ne znam, nisam ništa pripremio. Kako ništa? Pa šta znam nešto, iznenada mi je ovo nešto, prezuveno mi sad došlo. Nisam. Pa kako, se... moramo smisliti nešto, moramo je ostaviti ovde, moramo je oduševiti, kako ćemo? A to pa dobro, vidjet ćemo mi, nećemo nešto da oduševimo, tako. Dobro, dogovoreno, nego ja čuh da vama ovde živi bivša žena, ali to tačno? Tačno je. Pa kako vi funkcionište? Pa kako ja sada dovedem ona nogu kad je stara tamo, tu? Ona ima tamo njenu sobu, ja imam moju sobu. Ja to sve, i to je to? Svakako ovaj. Pa kako ja sada dovedem novu, a stara još nije ni otišla? Pa neka ona, ja ne branim ja nijednoj. Ja radove stare, ja mogu dovedem 3 još. To je... Odlično onda. Hvala Ništa. Bogu. Ajte vi polako u kuću, čekajte me tamo, ja dolazim, a ja odoh po mladu. Maži. Slavice, mi smo danas stigli
bar su meni tako rekli, na granicu sa Crnom Gorom. Tamo je Kosovo, tamo je Crna Gora. Dovela sam vas u prirodu koja je božanstvena, ja ne stižem prosto da se nagledam svega. Ali ono što je najbitnije je da smo stigli kod našeg prvog kandidata. Prvo vam potvrđujem vaše iskaze da je prelepa panorama, a drugo, radujem se što sam došla konačno do mog budućeg partnera. Eto, ali imamo još jednog, polako, vi ste odmah odlučili očigledno. Dobro, razmislit ću. Ovako, čovjek se zove Branko, to je ono što bih vam odala i ima svašta oko sebe. Baš onako, bit će vam prezanimljivo, sigurna sam. Ali ono što bih vam poželjela jeste da uživate u pogledu i da uživate sa Brankom danas i da ispitate sve što vas zanima. Tako da idete pravo ovim putem, idete levo i on vas čeka tamo. Nadam se da ću biti zadovoljna da se ispričam sa Brankom i gledajući ovu panoramu. Prelepo. Dobar dan. Dobar dan. Da li je to Veseli Branko? Veseli Branko. Drago mi je, vidim da ste se baš ono dobro meni osmehnuli. Ja sam Slavica. Branko, moram da te poljubim i to ovako sa ukusom. Jako, jako i seba. Svaka čast, baš mi onako zdravo delujete. Bog vam reći da ste me zatekli puno. Šta radite, kako ste, Branko? Hvala na pitanju, dobro. Dobro, bravo je, glavno. Ova priroda ovako pa daje malo, Marana, da. Taman tako, vi? Dobro sam, dobro. Kako ste putovali, dobro došli? Odlično, s obzirom da sam došla baš na pravom momentu i pravo gospodina, to je slepotana, sve u redu, sve dobro. Kažite mi, čime se bavite? Pa, stočarstvom. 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 Dobro, to je biznis. Današnjice, to je biznis. Pa jest tako. Radio sam, malo sam radio. Nije malo, 20 neku godinu sam radio u preduzeću za puteve. Napustio sam, odlučio sam se da malo stoke pojačam. Dobro. I eto tako. Pa da se primetite da vi to na vašim mišićima sve po ne. No, nego šta će? Nego šta će, mora. Šeta to ako ne ide, možda izađete osim ovdje u velelepu pa prirodu. Pa odem, od Vola do Tutina, idem dalje nigde, do Pazara ponekad. Pa dobro, odete bar koji, odete negdje, niste baš stalno ovdje. Nisam, odmaknem ja zapravo dobro. I to je. Dobro. Mnogo sam sad slobodni kad sam napustio nego dok sam radio. Pa se kajete što se napustio? Ne. Doduše, ovo imam dva sina tu, oni su... Pa pomalo ne te, a ponekad me poslušaju. Oće. A ja bih se dobro, dobro, hvala Bogu, dobro, zadovoljno nego sam. Nego mi se nešto hvatate za glavu, pa pitam, sa ljubavlju, što je bilo za... sa ženom, imali ste, niste imali... Ja sam ženu imao sam, tu mi je žena ta, imam tu ženu. Kako? Pa vi niste onda rastavljeni. Ne, ona ima njenu kuću, a moju kuću. A to svaka čast. To je sve to podijeljeno, ovo je soba tvoja, ovo je soba moja. Jedan primjer. Da. Ne, žena neki djevi, posvađali se, nema... Evo tebe tvoje kuće, meni moje kuće. Da, čega imanje, ne. Ovako nešto da ne, ona neće, pomogne. Pa da... ne, ona ima tvoje muzeo na te dvije krave, što ima tu, da. Ja čuvam pomalo te znači, ovce. Znači brinete o njoj, ako ste razvedeni fizički ovako. Dok su deca još tu, sa nama su deca još, bravo, pa nešto mora, mislim ovaj bravo, neke stvari. Evo ruka. Za decu se sve čini. Pa mi smo svi zapravo za decu, nije samo... Bravo. Ma dobro. Osim toga, ovako, volite malo da žargonski reče, proskitete malo da odete do čaršije, pa, da malo upoznate neku, ili ste čekali mene? Ne, upoznajem ja dosta njih, ali neće. Neće? Neće, upravo, zapravo na selu slabo ovaj... Mislite? Slabo. Pa dobro, nisi možda... Mislim, ja osjećam možda... ovaj, dosta... Dosta je prošlo, malo ostalo. Dobro, ali ne bih rekla, morate malo da se potrudite. Nego, šta si terao da se prijavite na prodađu? Pa šta znam, treba mi. Mislite, to će biti... Pa nešto će, nešto da bide, da se, uspešnije, da se preokrene, nešto, verovatno. Da. Neka sreća bolja će da dođe ili tako. Sve je moguće, sreća je došla, da, treba je zadržati. Pa tako. Samo treba ili mišići ili malo više. Pa dobro, hvala Bogu, jeste ko. Pa dobro, može, ko će radimo da prošetamo. Može, da vidim te livade, šta sve imaš te livade, ovde, da vidimo, čime se zanimaš. Pa eto malo, baš mi je dole podalje malo ovo,
Nema veze što je podelje, da vidimo mi livadu, posle ćemo oko bašte. Ajde, ajde. Da idemo ovako. Ajmo ovo drugo. Dobar dan, Slavice, kako ste? Dobro, vi? Evo, nije loše, malo je vrućina, ali izdržavamo. Dobro, sada se radim. Vi ste Branku šta? Bivša supruga. Bivša supruga. Bivša. Kako bivša supruga i dalje živi u kući gde je nekada bila udata? Pa, lako. Jel se vi to tako zbog dece slažete ili? Pa, uglavnom zbog dece ne više. Rekao mi je Branko da imate četvoro dece. Jeste. Kako vas slušaju? Pa, uglavnom dobro, ovo troje su ovdje kod nas, a jedna se ćerka starije udala. Super. Ona se udala tu u komšiluku. Slavice, ono što mene zanima je kako je to živjeti sa bivšim suprugom u istoj kući? Pa, tad kažem, normalno je. On u jednu sobu spava i ja u drugu. Iđu tako da stanem, ja svoj posao znam, on posao svoj zna, normalno. Jel komunicirate vi uopšte? Pa ponekad, ako... Ono što se kaže kad mora, jel? Kad moraš, ono, po pravilu. A zašto ste vi pristali da ostanete u ovoj kući kada ste se vas dvoje razišli? Pa, najviše zbog dece. Najviše zbog dece i... A jeste li vi za decu još uvek formalno u braku ili ste im ipak rekli, ali je mama odlučila da ostane? Pa odlučila sam da ostane, tako sam je rekao. I kako su oni to podali? Pa normalno, djece sad, ona su odrasla, svata imaju bolji način svatanja, već su odrasla, ona ima 18 godina i već zna kako i šta sve. Znate li šta mene sada zanima? Kako biste vi sada reagovali ako bi Branko doveo drugu ženu u kuću? Da li biste vi to mogli da prihvatite jer ste eto vi ceo svoj život, da kažem, dali njemu i ipak ostali ovde posle svega i kako biste vi to podali? Pa sprva ne bi, znači. Ne bi. Ne bi sprva, ali posle kasnije možda i bi. Znači. Ako ja vama sada kažem da je druga žena ovde. Gdje je? Ajde da vam pokažem gde je. Slavice, oni su ovde, ja ću biti na vašoj strani, iako možda ne bih trebala, ali hajde da vidimo šta se tu događa. Ajmo brzo. Pa blizu je tu, začesto je blizu, 2 km, nema 2 km. Branko, šta je ovo? Da li je moguće da poslati ulike te ovaj život, ulike su prve na stobor, dovedi drugu za oči moje? Sve vidiš da je moguće, vidiš li moguće? Branko, pa šta je ovo bivša žena u kući, a ja dovodim drugu ženu? Hvala Bogu. Koja je spreman za dvije, nije ni za jednu, koja nije za dvije. Da li si ti znao da je on ženjen? Ma ne. Pa kako si mogla to da prihvatiš? Ne, znala sam ja, nego kao da im pripomognem. Počela sam da mucam, gospođa Kačicama vidjela. Nisam li ja sam znala, meni se Branko sviđa da trčala kao nešto da... Trebala si prvo da se raspitaš, onda pa tek onda. Prvo da se raspitala, odmah se raspitala. Kako sad? Jel si oženjen ili si neoženjen? Moraš ti, Branko, da priča da te ne raskom. Sad ja mislim da sam oženjen s ovom. Pa, Branko, Slavice, ja podržavam ženski rod, nekako ćemo sve tri ovako. Pa dobro. Nemojte si vi tako bar nastavljati. Nekako smo najs na jezi zajednički. Ako bi da moglo se nađe. Kako mogli da nađemo. Eto šta je bivša žena. Bravo, svaka čast. Ja čovjek bome. Šta misliš, Branko, šta ćemo mi da uradimo? Pa vidjet ćemo. Ma ja ne bi... Ako bi dao Bog još ti da ostaneš, to bi bilo pravo. Slušaj. To bi bilo pravo, sudbina. Opasnice ona, ko zna šta bi po noći ona nama uradila kad sam joj poslom u sobu. Ima ključ, pa ima njegovu sobu tamo. Džaba ključa. More to tako. Ja razvalim sve živo kad mi nešto treba. Aj jao. Ja rušim sve kad mi nešto treba. Kako, Branko, mari se ključa, voli. Nema bome, ključ. Reši, kako ćemo, šta ćemo? A ja bi da ostaneš, a ti kako ćeš? Šiš ovo, Branko, ne rešavaš pravu stvar. Ne, ja rešavam. Ili dve, ili ona, pa pričaj sad. A ja. Pa dve, pa ovo dve. A da bude ni jedna. Ili da bude ni jedna. Kako ti sve da dovedeš drugu ženu, a da mene prvo ne kontaktirate? Pa ja nisam znala da ste vi ovde. Šta ćemo sad? Kako ćemo sad? Šta je tu je. Dalje se ne može, drugu kožu se ne može. Znači... Slavice, ili otpadate iz priče ili šta ćemo sad?
Došlo je do zabune. Slavice ti, Slavice ja ti. Ja sam rekla Branku da odluči za obade, pošto on neće. Tako, ali izgleda da ne može Slavica... Branku da odluči zato što Slavica se ovdje izgleda pita sve. Pa upravo to govori. Znači da je glava ove kuće zapravo Slavica. Slavica, tako ja klanjam se Slavici nije, nije. I to je to. Nije. Jeste, Boga mi Branku. Glava je glava. Mnogo si pogrešio. O, nisam. Mnogo si... Ne grešim ja nikako. Slušaj, drugi put kad se udvara ženama, kad hoće da zavedeš samo iskreno, samo iskreno. Pa ovo je bilo sve iskreno. Malo smo utajili. I kad dođeš kući ko žene, kaže, ženo, desilo se, pogrešio sam. Ovo je sve iskreno. Ja sve kako to... žena kad je ona bivša žena? E, kad sam ja bivša? Pa ja mu preporučujem da te zadrži. Da pa te zadrži. Znaš šta, ako da li bi mogla da poslušaš mene, da ostaneš s njim, a ja ću se skrajnuti, recimo. Aha, teško pitanje, teško pitanje i Branko tako kaže, meni to teško pitanje, ja sam za oba dve da ostane. Pa sad pa šta dobro. Bude? Pa dobro, ti, ti, ja ti sad poslušat, s njim, ja ću ovamo raditi što trebati, normalno. A kako, ne može tako jedno da služi, a jedno da uživa? Pa, može, sve je moguće. Sve sloga, sve se sloga, ona... Zajedno bi mi to našli neki kompromis da zajedno sve Branka... Jedna da čuva, a druga da kuva. E taman, ja ću i začuvam, ona ne kuva. Bravo, slažem se s tim. Dobro bi ja zapržila čorbu, da se on tebi odmah vrati. To. Ajmo mi, da prošetamo mi tamo. Ajde, mogu ga šučiti i koravoti. Neki. Gdje je rekao tamo? Šta ćemo mi sad? Kako je on izabrao nju? Pa, ne znam. Sve svoje vrijeme, zna. Jel vi to sad meni hoćete da kažete da je vaše vrijeme prošlo? Pa, ja mislim da jes. Nema, staralo se više, nema. Ništa. Idem ja njih da uhvatim da vidim šta se tamo dešava, pa da vidimo šta ćemo dalje. Okej. Šta, hoće, hoće da piju, da piju, hoće da. Ja, one su žedne da piju vodu, hoće. Bravo, hoće, bravo. Hoće. Ali sve je, ko jedna. Hoće. Ovdje, vidi kako idu nazad. Mogla bi ti da iščuvaš, mogla bi. Mogla bi, da. Ka, baš ništa. Su lepe. Baš šta, su... Hoće. One su hoće, tako da. Lepe, čiste, uredne. Tih ne tuširaš, ne kupaš. Ne. Svak, baš, moram da ih... Im pane kiše, pa da jel mogu da ih pomazi? Moram, no, ne, te su je. Ali neće vidjeti. Beži sad. Kaj, vidi ga što je slatko. Vidi medene, malo. Pa evo mogu ja. Baš si mi slatko, jel da? Ja mogu se prijenja sam. Kako slušaj? Baš si medenjak. 10 komada govu. 10 komada. Aha. Jer možemo da... Može, da bi... moglo bi, ali ja bi pustio, ja bi nemoj pustio... Nemoj da ih pustiš, poslije ne može... Ali dođe orao, odmah uzme ga. Da, nemoj onda. Odmah uzme orao, ko niš. Još su slatke, evo ja ću ovako da ih pogledam. Ja ne mogu ovaj. Vidiš da su slatke, dođi, golubi. Nemoj šta da im tava, doći ću. Baš su li... Evo, sad sam ih vidjela, golubo, 10 komada ih, super. Dođi, golube, dođi, kod... A vi što je lepo, ne? Nemoj... Oro, odmah vreba. Odmah, ona što stigne. A pustiš ih kada lete, jel da? Pa pustim pomalo kad sam dok, onda izađe ovo ko, da im moram da ih gleda. Aha. Da ih se čuvam, drug še ne može. Jel odo nekog oro, jesi? Jes. Jao, baš mi je žao. Kad god kojega pustim, odmah dođu. Nemoj. Odmah, ono, i za to je ne pušćam. Nego oro vidi na samo... milje kilometara, zato nemoj da ih pustiš. Neka se čuvaju ovdje, neka budu. Tako. Baš mi je drago, pravi neko. Si domać, imaš i golubove, i kokoške, ima i krmke, ko će i krmke, sve živo ima. Gledaš, eto tamo, evo, samo ovaj. Videli smo golubove, oduševila sam se, sad kad bi mogla jednog da ponesem kuće, ali on bi se vratio ovdje, sigurno. Ona bi ti ja do sve da ih poneseš, ti će me. Ja koliko znam, golubovi su neki simbol, ali nisam tačno sigurna koji. To je ništa.
Dobro. Bar koliko ja znam da nekad mladenci puštaju neke golubove, ali kažem opet, ne znam šta je simbol. Kažite vi meni kako ste se vi proveli danas na ovom fenomenalnom području? Izuzetno lepo. Ja nemam reći šta bih rekla. Prvo, prelepa panorama ovog zelenila. Na granici smo Srbije, Crne Gore, ovaj mali neki kanjon vidim dole. Jeste, to je neko Ibar. I prelepo je, zaista, a pogotovo što me dočekao mladoženja ovdje, da sam ja oduševljena. I pogotovo što se i bavi biznisom ovaca, što je danas prioritet. Čuvaj stočarstvo, molim te, to je danas biznis. Dobro. I prioritet održavanja stočarstva. Mene moj savjet. Zanima, da li ste vi rešili problem bivša žene? Pa, s bivšom sam ja rešio davno, to je završeno. To je davno rešeno. Dobro, a sad? Pa sad, ako bi ona još pristala, to bi još bolje bilo. I onda dve slavice u jednoj kući. Pa, molim lepo. Ja oba sad na jednu, kad vidite u slavici, ja ću mi reći, nije na tanu, ona ova. Znate kako, vi hoćete pivo i vičete slavice i ona dođu dva, molim je li to? Molim da. Lepo. To i nije tako loše, moram priznati. Dobro, to malo, hvala Bogu. Ja sam došla da našem mladoženju uručim jedan slatki paket našeg sponzora Medela, ovo je za vas. Hvala. I da vam kažem da imate još minut dva da se pozdravite, jer nas slavice čeka i drugi kandidat. Pa ćemo videti da li ćete doći ovdje da sa slavicom nađete zajednički jezik i ostanete kod Branka. Ili ćete ipak odlučiti nešto drugo. Branko, meni je bilo zadovoljstvo. Nemojte više da sekirate bivšu ženu. Ne sekiram ja nikog. Ja samo. Eto, ako Bog da, vidimo se. Slavice, ja vas čekam. Važi, meni je zadovoljstvo. Prijatno. Branko. Dao vidi. Pozdravim te od tebe. Imaju telefon kod produkcije. Čućemo se. Ja ti ostavljam Slavicu ovdje, čuvaš i neguješ, nemoj da se naljutim i da dođe da vidi da nešto nije u redu. E tako. Svako vrijeme ti dođe. Živi, zdravi. Sad možda imaš sama se pukut putokast. Pa šta znam, po mome dobro je, otkud, mislim, ostavila dobar utisak prema meni, šta znam. Pa nismo... Pokaziva se mi tu malo livadu, malo ovcu, malo to što je zanimalo, sve što je interesovalo. Pokazala je, vidjela je. Pa dosta dobro čini mi se po mojeme da su zadovoljne jedna i druga. Da su obe zajedno, mislim ono i sad. Po mojeme to je dobar utisak. Ako joj se dopadam neka dođe odmah. Te hoće da radi kod mene na selu. Ili se javi. Na broj telefona koji budem imao 063-714-7047. 063-714-7047. Ne znam šta bi pohvalila, da li prelepu prirodu, da li ambijent domaćinstva, da li poslom koji se gospodin dotični bavi, da li njegovom vrednoćom, njegovom harizmom kao čovjeka, da li ovo domaćinstvo... Ne znam, ali zadržat ću, dopada mi se što je jako vredan, radan čovjek što se zadržao na stočarstvu, što je budućnost poljoprivredne današnjeg življa u Srbiji. Budućnost poljoprivrede i stočarstva. Danas sam razgledala sa Brankom njegove ovce, njegove ovce koje se on bavi, mazila ih, malo sam ih čuvala. Njegovo domaćinstvo gledala i pričala sa Brankom, više mi je zainteresuo Branko da sa njim popričam i tako. Pa bivša žena, mogu vam kažem, ja kao žena, ja sam zaštitnik žena. Meni jako fino izgleda domaćica što je prvo, a sad što je Branko malo, mislim, Branko, kao i svi muškarci, možda traže nešto zgodniju, harizmatičniju. Ne znam što on hoće pored ovako divne žene. Ja apelujem da Branko zadrži gospođu. Da. Ja idem na put kod drugog kandidata. Branka ćemo za sada ostaviti na kraju Srbije u njegovoj kući sa bivšom ženom da čeka Slavicinu odluku. Vidjet ćemo šta će ona odlučiti, a do tad ja bih ostala još malo ovdje, što bi se reklo možda i na kraju svijeta, da uživam u ovom predivnom pogledu, ali neću se dugo zadržavati. Sljedeći kandidat me čeka. Uživajte.
Znala sam da je Srbija lepa, ali nisam verovala da je ovoliko božanstvena dok nisam dobila priliku da je upoznam. Trenutno se nalazimo na Peštanskoj visoravni i put nas vodi do Sjeničkih bara ka našem drugom kandidatu za danas. Staćemo ovde da malo uživamo u pogledu, da se družimo sa domaćim životinjama koje su predivne, da uživamo u svežem vazduhu i, boga mi, jako prijatnom vremenu. Do tada vi budite strpljivi da bi što pre upoznali drugog kandidata. Dok smo bili u osnovnoj školi, najviše smo voleli onu pesmicu Na kraj sela žuta kuća. Boga mi, danas je na kraj sveta jedna kuća. A baš u toj kući nas čeka drugi kandidat za danas. Njegovo ime je Nikola, priroda u kojoj se on nalazi je fenomenalna. Jedva čekam da ga upoznam, a verujem i vi. Zato hajmo odmah da upoznamo Nikolu. Ja sam Nikola Bradić. Iz Zlata, Sjeničkih bara, imam 52. Poljoprivredno se bavim, poljoprivredom. Nismo bili u braku. Nemamo ni djece, nismo se ženili, niti još smo momak. Pa ja nisam ni planirao bio, ozbiljno još ženitbu bio, nisam pa onako kao momak. Družio se sa djevojkama i tako da nisam ozbiljnije neke veze bio. Da je dobra, da je kulturna, da je slušan, mislim. Da bi se slagali zajedno, da se slušamo da jedno drugo, da zajedno u život da idemo, da se volimo, da se ne mrzimo, da se ne svađamo. To je ljubav, da se slažemo. Pa mi smo se prijavili, pošto neće na selo da ove djevojke da se udaju, pa se mi ne možemo da nađemo slavše. Ima, sve su se poudale i sad iz grada, jedino iz grada koja dođe, a da na selo i ne može se snađu devojaka. Upravo sam stigla kod našeg drugog kandidata i današnjeg domaćina. Nikola, dobar dan. Dobar dan. Milica, drago mi je. Nikola Bradić. Sedite. Kako podnosite ovu vrućinu, mada nije kod vas toliko vruće, baš je prijatno? Pa malo ovako voda po ladu, malo dobro pomacimo vrućinu. Gde se mi sada tačno nalazimo? Nalazimo se u selo Blato, pri Barama. Dobro. To je, vođe još ima tija sela, još... Ali mi smo vođe, nalazi se, mislim, gdje smo sad, smo u Blatu, selo Blatu, tako se zove. Mene zanima zašto ste vi, pored sve ove lepote i vaše dobrote, ostali neoženjeni. Pa ja sam ono, ostao sam najprije, sam malo momko, pa se poslije mi se majka razboljela, gdje sam tako oko majke tunao, nisam otišao dalje nigdje. I ostao sam pri selu, djevojke se rado udale i na selu nisu htjele da se udaju. Zbog čega? Pa hoće u gradu da živu, neće na selo i tako se to... Imam još samo dva pitanja za vas. Dobro, dobro. Je li imate tremu? Pa malo, ne mnogo. Zbog čega? Pa pošto pred kamerama nisam doslijedio, pa zbog toga. Dobro, ali imate ovako tremu, da li ćete se dopasti mladi? Kako će to sve da bude? Ili ste 100% sigurni u sebe? Ne znam, ne mogu da siguram ništa. Dobro. Ništa. Ja onda idem po mladu. Vi me čekajte tu. Važi. Pa ću ja nju dovesti i prepuštam je vama. I sigurna sam da posle svega ovoga što ste meni ispričali, kada ispričate njoj, ona sigurno ostaje ovde. Dobro, dobro. Ništa, vidimo se uskoro. Slavice, šta mislite, gde sam vas danas dovela? Kako ja vidim, u jednu prelepu panoramu zdravog života. Ovo samo, nemam reći objasniti prelepu prirodu.
Doveli ste me, a sad, ajme vi recite. Dovela sam vas u mesto koje se zove Blato. Pripada Sjenici, na više Sjeničkim barama. Ali mislim da je vaš odgovor mnogo bolji. Mnogo mi se više sviđa nego moj. Mm. Tamo vas čeka drugi kandidat. Ja ne znam, on vas ako ne osvoji samo ovom prirodom, ja stvarno ne znam šta bih rekla. Mene sada neko pita, ja bi definitivno ostala ovde. Pa potvrđujem vaše reči, jer ja mislim, pa ne mora samo priroda da me zaustavi. Trebalo bi malo dođe da se potrudim. Sigurno će se on potruditi, ali ja kažem, i da on možda negde malo omane, priroda je prosto odmor za dušu. Pa probat ćemo, vidjet ćemo. Znate kako? Ispod drveta je jedna hladovina, a u hladovini vas čeka Nikola. Radujem se. Vi izvolite, a ja odoh da prošetam. Hvala. O Jelena, o Jelena, čeri moja jedna. O Jelena, čeri moja jedna, kojno s tobom, kojno s tobom, ko se povraćaše, kojno s tobom. Aha, tu je mlada ženja. Evo ga mlada ženja. On povraća ovce sa mnom, povraća česte. Dobar dan. Dobar dan, mlada ženja. Bogu sam se ja raspevala, sam na dobro mjesto došla. Jesi, jesi, jesi. Pa hvala ti. Dobro te našla. Bolje te ovako, našla. Ovako, čilog, veselog, zdravog u ovoj netaknutoj prirodi. Da, da. Svaka čas. Odakle? Radujem se što sam došla. Radujem se. Jel? Ja dolazim, pa sad, rođena sam u jedno selo, pa nije smo daleko mnogo, to je kod Blaca, opština Blace, Muzaće, selo, seoskom dete, ali me put od u Velegrad. Zanela me svetla velikog grada, eto je to. I onda sam tamo ostala da živim i sad, znate kako, ne mogu sama da budem. I krenula sam, zahvaljujući provodagijama, Happy televiziji, da nađem neku srodnu dušu, da me vodi kroz put. Je li tako? Da, jesi. On meni i ja njega. Da, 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 tačno, tačno. I tako rešio sam da se prijavi, da trani srodnu dušu moja godina koja bi bilo onako... Na pravom ste putu da se prijavili da Happy televizija nađe srodnu dušu. E, hvala. Evo, ja sam došla tu da nešto uradim, može li se ili ne može se. A vidim po vama da ste baš ono veselo dečkić. Jesam. Pune energije. Jesam. Emotivac. Pa nije loše. Da, dobro. Šta pijete? Šta god ponuditi, ja neću da te odbijem. I neću da ti persiram, ali neću da te odbijem. Šta Markar je otrova dao, a je popić. Pa dobro, dobro, nećemo otrova, nećemo... Mislim onog mednog. A, mednog, u redu. Što osice zvuk. U redu, sad ćemo da donesemo. Dobar dan. Kako ste? Malo bolje. Da. Šta to znači malo bolje? Pa to znači izgleda da sam upoznala mog životnog druga. Da. Ne šalim se. Zaista. Ja sam sad oduševljena prosto. Jedno nešto može da nas pokoleba, ali to ću nakrije otkriti tajnu ako budem je otkrila. To je moj zaštitni znak. Ili. Kažite mi, pošto ste sada rekli da je to on vaša srodna duša, nema potrebno da vas pitam da li se uklapate u ovu prirodu, sve što on ima, posjeduje, sve svoje osobine, karakteristike. Kako znate da je to ono pravo? Pa znate kako, vidim čovjeka po očima, jer oči se ogledalo duše. Dobro. Prava emotivna duša. Tu nema greške. E sad... Možda me samo pokoleba da ne ostanem, zato što imam ja jednu svoju tajnu koju ću na kraju reći. Ja želim da je vi meni otkrijete sada i da mu ja pomognem definitivno. Ne mogu, to je moja tajna koju niko ne krije. Biću mnogo kao da sam baš ono mnogo matora i to ne mora znači. I mlade populacije to hrčem. A dobro, ako je prava ljubav u pitanju, to mu ne smete. To je da. Jedino to može...
poremeti, da, zato što hrče. Ko će koga ovde osvojiti, vi njega ili on vas? Pa šta ja znam, trebao bi to da bude obostrano. Ima ništa, ovde... ako Bog da, vi ostajete večeras ovde, a ja idem da sabiram utiske, pa eto, želim vam svu sreću, vidjet ćemo se malo kasnije. Hvala, ja se nadam, hvala puno. Nikola, može sekund ovamo? Može, može. Kuda vi šta to nosite? Nosimo gospodju da poslužimo medom i vodom. Pravi domaćin. Da. Mene zanima kakav je prvi utisak. Pa nije loš. Kako mislite na gospodju? Da. Pa nije loš. Ona mi je otkrila nešto, pa mene sad zanima i vaše mišljenje. Pa ja mislim, samo što je starija, nije moje godina, mislim, ne pita je za godine, nisam stigao da pita koliko ima godina. Pa dobro, kad je ljubav u pitanju, mislim da su godine nebitne. Pa postarija vidim, za mene ne mogu... Dosta je postarija. Dobro, daću vam ja još malo vremena da vi razmislite, pa ću vam na kraju otkriti jednu tajnu, može? Može. Hajte vidi vas, gospođa, ne čeka. Izvolite, to je domaći, ne, poslušte se. Hvala, baš ste se potrudili. Pa baš, koliko smo potrudio, mogli. Potrudio, neće više da persiramo. Koliko smo mogli, potrudili smo se. Vi se bavite pčelarcom? Da, da. Svaka čelar, moram da probam, možda. Probate, izvolite, hvala probate. Puno. Hvala da li, puno. Da sam pravi čelar. Teško je, težak je taj posao. Pa jeste, da vi kažem, jeste prilično. Jeste, jeste. Jel imate opremu za pčelarstvo kad pa imamo, vrcate med? Tako kaže, vrcate. Jeste, vrcam. Jeste. Imate jel, opremu? Imamo, imamo. Svaka čast. I sad se malo više zagrabilo, nema veze. Nema veze, uzmite slobodno posao. Hvala puno. Moja žažina, prosicom. Kako vi se sviđa med? Pravi domaćin. Da, znači mogu da se ženi. Možete, odmah. A da vidimo kako to da se vi potrudite da vidite sir kako, da vidim da li znate da je koliko sira. Mada, valjda ću nešto uspjeti. Da slobite u kantu. Valjda ću uspjeti da to osvojim. Pa eto, da vidimo prvo to. Evo, ovde je sir, to se cedi. Mm-hmm. Cedi se tu u grunjaču, a vode ova lonaca tuna, kad pomuzemo mleko, tu ga zasirimo, pa ga izručimo posle u grunjaču. Ovde, i onda iz grunjače slažemo kante tuna. I da, a vi velite da ste radili oko toga nekad, jeste radili? Pa jedan ako dozovite da pokažem, ja drugo ne znam šta, pa da, koliko, da znam, koliko znam, dozvoljavate da ja to? Pa može, može, da vidim pa, koliko imate. A samo čim bi ja to... Pa skinite ta krug. Malo ću da se... Dobro, dobro. Isflekam, neću. Eto, odlično, i onda sada prebacim ovdje. Ne, uzmite nože, imate nože, onda dobro. Tu napravo peške. Tu sam. Pa isječete na kocke. Ovako. Da, da. Ispavala sam se i kako sam dobro aktivna. Dobro, znači da ste se razumivali oko da. Sira. Hoćemo ovako ili može ovako? Može još jednom ako aha, ne čači. Dobro, kako ti kažeš, ja slušam. I ovde. I tu ne. Samo da mi budu ovako jednake ove. Da. Sir je... Sviđate ekta. Sir. Osvojio me. Jel? Ja ovako žinim, molim te, navikla sam kao domaćicu u kući. Kad nešto probam, ja to ovako, znaš, dobro. Da. Pokušat ću,
Da vas osvojim ako sve pograbimo ovde. Da vidite kako znam da grabujam. Ajde vidimo kako znam. Grabujam. Evo sad ćete vidjeti. Nemoj da posle da kažeš da nisam ispunila zadatak. Ajde i da vidim. I nećete da me odbacite. Neće da, ali nemojte vi da mi pomažete. Ništa. Ti u stvari, ja izvinjavam se. Ne mogu, morate svojim. Ako ne s ovim grabuljama, ne, sa ničim ne mogu. Jel to tako ide? Tako, aha. Tako. Ovamo, vidite. No, nemojte vi, ja hoću da vas osvojim, nemojte vi sada mi pomažete. Ajde da vidimo. Ja hoću da budem vredna da vas osvojim ovim. Ajde vidimo da se zdrožda da grabite u mene. Ako grabujem. Budete... I koliki domet imam rukama. Idi brega. Znaš koliko sam ja livade grabulja. Samo čuvat, ne mogu napaniti. Ne mogu, pa ako padne, padne ću do tebe, pa ćeš ti da me zadržiš. Hoću, neću ti jedna ti napaniš. Nemoj da se bude takav nejak. Ja vidim tebe kao čilog zdravog. Jak sam ja. Jedan, e, to, to. Jak sam ja po brdu. Znači, mogu da se guram i da padne, pa će me zadržiš, odiš. Baš sam vredna, šta kažeš? Vredna si, vredna si. Znači, položila sam. Položila si, položila. Nemoj. Sad ne znam koji ćeš zadatak da mi daješ, da ja ispunim da bi se zadržala ovde. Dobar dan. Dobar dan. Milica, drago mi je. Poštovanje, Miloš. Hvala, izvolite, sedite. Hvala. Kako ste? Pa nije loše, dobrodošli u naše selo, selo Blato, mesna zajednica Bare, opština Sjenica. Bolje vas našla. Drago mi je što ste nas posetili, što ste došli. Imamo lepog momka, moga komšiju Nikola Bradić, koji je stasao za ženitbu. Želeo bih da nađe srodnu dušu. Mnogo je dobar dečko, dobar radnik, pošten radnik. Trebala bi mu srodna duša kao što je on. Nek bude 70% njegove dobrote i njegovog rada, njemu, on je zadovoljan. Svaka čast kako ste to ispričali, kao da ste rođena braća. Pa, tu smo kao da smo braća, družimo se. Ja radim u Sjenicu, u rudniku Štavalj, tu sam rođen. Već 30 godina radim kako radim u rudniku Štavalj, za novogodnu kobodu idem u penziju. Ali svake nedelje sam tu na dođem, nikada nisam prošao da ga razminem, da odem u moje kući, prvo svratim kod njega, pa odem tamo, bavim moje poslave, pa kad se vratim za Sjenicu, svratim tu na. I dok mu je bio pokojni otac živ, znači mnogo smo se družili, kod da je jedna kuća bila i jeste jedna kuća, faktički, znači to je moje isto, kod da mi je brat, ja ga ne odvajam od brata. Ja bi pored svega toga što ste vi nabrojali svim ljudima na ovom svetu želela prijatelje kao što ste vi. Pa, ja bih želeo znači da nađe on srodnu dušu i da se slažu 70% kao što se i on slažem. Znači, isto kao da mi je brat, drug, prijatelj, mi ne gledamo koliko me šta pomaže. Znači, nikada niti on dođe da razmine mene, ono mi ti ja ne, znači, družimo se kao braća i želeo bih mu znači od srca, kao što bi mom sinu želeo, dobro toliko želim njemu, znači, i da mu Bog pomogne sa što kažu sa svake strane, a prvo sa te strane. Da nađe srodnu dušu. Dobro. Hvala vam što ste izdvojili vreme da malo hvala pročeskate. Hvala i drago mi je vašu emisiju, gledam često i pozdravljam vašu emisiju i želim da se zahvalim vama provodeđajama i vašoj televiziji. Znači, drago mi je što ste pokrenuli tu emisiju, da dadne Bog, da ovi koji su momci ostali u sela, koji su malo neoženjeni, da dadne Bog da se oženu, da nađu srodne duše, da se malo obnovi selo i da krene napredak kod nas. Da će Bog... Nadam se. Hvala vam puno, želim svako dobro. Hvala i želim vam. Opet da dođete u naše selo. Ima momaka još dosta, a nadam se da će moj drugi Nikola i prijatelj i brat da se oženi. Sve ćemo mi njih da obiđemo i sve ćemo ih poženiti, ništa se da ne sekiraju. Da će Bog. Hvala vam još jednom, prijatno. Hvala vam svako dobro, prijatno, želim svako dobro. Ovo što se tiče ovdje što je što serviramo, znači to je sve iz njegove bašte, znači sve je prirodno. Niče, hvala Bogu, ovo je sve iz tvoje bašte, yes, hvala yes, Bogu. Ovo sve je, domaće jagnje domaće, sa peštersko sa jagnje, znači hvala Bogu, tvoj peštera, sir domaći. Moj domaći sir. Tvoja ljušća što kažu od kokošaka, tvoj yes. Paradajz iz bašte, tvoj krastavac, paprika prošlogodišnja, znači koja yes. Stoji, ne more se pokvariti, sve znači. To, sve. To je sve vrh. Čisto prirodno, sve nije prirodno, neprskano. Hvala Bogu. Ništa nema potrebe da kupuješ, hvala Bogu, sve imaš svoje bašte, sve samo svoje šta trebaš, što je dao Bog. Ono najbitnije, a daće Bog i to što kažu.
Niđa, sad je tvoj da dovedeš mladu, da sednete, da se poslužite ovde. Hvala Bogu, ima svega i svačega. Da vidi ona šta si ti pripremio i šta ti posjeduješ, šta imaš u svojoj bašti, u svom imanju, sve. Sve je prirodno, hvala Bogu. Da, da. Ajde po mladu. Ovde da, ima za vas dirne, vi rekao ste da vidite krave, ali imamo dirne za vas. E pa iznenađenje, hvala ti puno. Sad ćemo pogledati to iznenađenje. Hvala. Rade to iznenađenje, hranu, sve domaće, da se poslužite, da... E, hvala ti puno, baš željko im to iznenađenje. Rade da vidite iznenađenje. Odmadoženje, da. A ti izvolite. E, hvala puno, hvala. Da se malo poslužite domaće. Hvala. Čisto prirodno, sa ove naše prostore. Da se primeti, sada na prelepu plantažu, zelenu, a i vi ste baš ono zdrava... Ko dren osoba. Da, hvala vi. Zato što znači dren osoba. Hvala zdrava vi. Puca, zdravlja. Da, da, hvala vi na komplimentu. Hvala i tebi na doček ovako lepom prijemu. Pa eto, trudili se da vas tako dočekamo. Čista, čista domaća prirodna. Hrana, ja da čisto, sve. Čista, čista domaća. Da se primeti. Da se primeti. Gdje se umorio, Niko? Pa nisam. Nisi, ja da. Nisam. Mislim, s ovdje da se baš se potrudio... Pune sovra, kako kaže li sto. Sofra, da, sofra, da. Hvala ti unapred puno, zaista. Hvala, iznenadio si me. Iznenadio se. To je iznenađenje. Da, kao mladoženja, ali ne mogu da to svojim nikako izgleda. Ne mogu čime da to svojim. Jedno sam grabuljala, jedno sam sir sredila. Jedno si mi rekao nešto, krave su u polju, koljen su u polju. Pa krave, ko su, zna, krave su u polju, ko... ali... Zao mi je, ne znam da li možete da stignete, da pa vidite, da ne. Da vidite krave. Neću moći da vas i to prilikom osvojim za krave. Da bi stigli. Ajde, poslušite se. E, pa hvala puno. Od ove prelepe sofre, ne znam šta bi pre. Poslušite se. Hvala ti još jedno. Ovo je mene osvojio, ovaj domaći sir. Ovo je stari sir, je li tako? Je stari sir, zgoreveni. Probaći ovaj mladi. Tako je mladi. Normalno, ovo je domaći paradajz, je li tako? Jeste domaći hvala paradajz. Hvala puno. I koke su domaće, je li sve tako? Sve domaće. Boga mi oče i to jednu koku da probam jaje domaće. Evo, ja ću uzeti. Pa prijatno ti, hvala ti. Hvala i tebe, prijatno. Pa dobri su, nisu loši. Pa dobre, dobre. Pa sviđa se sve, samo što starija malo godine su tu na, u pitanju i to. Pa ona je vidjela, ali ona se slaže sa mnom da nije prema mene. Ali mislim, u godinama, to je razlika. Pošto je starija ona, pa ja tražim solnu dušu prema mojim godinama. Da nas tu da smo malo šetali, malo po prirodi. Malo smo grabili, pakovali sir, pokazivo je kako kupim sir. Pa imam da poručim koja želi da se uda na selo, ako želi da se uda na selo, da mi se javio. Na broj telefona 064-455-1189. 064-455-1189. Jako zadovoljni, prelepo je. Počeo od ove prirode, prelepe, prelepe. Panorama je ostavila bez teksta, da bilo šta kažem, nemam reći. A gostoprimstvo je jako dobro, jednom rečju sve je bilo na nivou. Pa dosta toga smo uradili, samo nismo dobili neki kompromis. Nikola je dosta emotivan, dosta je mlađi od mene. Tako da ja ne bih pravila tu neku zaveru ili da zavodim gospodinu Nikolu zato što bila bi šteta. Ja sam ipak starija generacija, gdje mu treba mlađa osoba koja bi vodila ovo domaćinstvo. Prelepo domaćinstvo i Nikola je veliki gazda i bogat gazda da bi to ostavilo na cedilu, na primjer, nekoj starijoj ženi poput mene. Pa znam, jedan su i drugi
pozitivne osobe, jedne drugi su domaćini, jedne su drugi su emotivni. Branko ima već bivšu suprugu koja stane kod njega, ja se tu ne bi nekako, da kažem, žargonski zavlačila, prepustam to Branku da on odluči, a za Nikolu jako emotivna osoba, veliki radnik, veliki čovek na prvom mestu, tako da ne bi se ja nešto sa njim, mogli bi ostati na jednom prijateljstvu, da se čujemo, da se neki način poseća, dođem u Beograd i moj jak na odmor, dođem kod njega, ali ovako neka dublja veza ne bi mogla. Moja konačna odluka, zahvaljujući prodavcima, da tražim dalje srodnu dušu. Slavice, tu nas čekate. Da. Mali konjiću, lepotane. Baka, ti si lepotica, vrećeći. Kako me voli. I kako me voli da zoja da me mazi, da li može veruješ? Idi ga, Slavice. Jesi, miran. Ma, prelevi, kako mu, kako mu je milo što je, kako je milo što je mazi. Kako ne. Slatko. Sad. Čekaj, moram da ga poljubim. Neće da mi ujede? Neće, slobodno. Sigurno? Evo. Ti si tako dobrica. Ha? Jesi. Ali nemam kocku šećera da poklonim konji. Si tužna, tako, jel da? Nemoj drugi put kad budem došla da se vidimo, onda doneću ti kocke šećera pa ćemo zajedno da jedemo. Tako? Tako. Viš kako klima glava, ona zna sve što je odgovara. Sve vas ona razume, ja sam nešto dobila priliku. Sve kako je zadovoljna što sam je poljubila, jel tako? Bubice, sad ću ti u tvoju Slavice, sad moram malo ja da upadnem u kadar, izvinjavam izvolite. Se. Mislim, i dalje mi mazite konja? Mazi, ajde, ja da mazim da. Konja, dobro. Samo ja za priliku. Dođi malo da ti još uvek mazim, ne mogu. Ja sam po prvi put dobila priliku da jašem i moram priznati da je osjećaj fenomenalan. Neću više ti diram, izvini, pošto pričam. Slavice, ja sam došla ovde da, to jest zajedno smo došli ovde, da ja našem mladoženju uručim jedan slatki paket našeg sponzora Medele. Evo ga, izvolite. Hvala. I da vam dam još minut, dva da se pozdravite. Nažalost, ne nasamo, pošto ja želim još malo da budem tu, da jašem. Nikola mi je to obezbedio i omogućio. Tako da, eto, imate minut, dva da se pozdravite, pa ćemo vas mi napustiti, a vi me sačekajte dole, ali važi? Dobro, Nikola, puno pozdrav, želim ti sve nađe najbolje. Srećan put. I tebi ostali da nađe srodnju dušu i mlađe od mene. Hvala zajedno najviše. Zajedno da vodite prelepo domaćinstvo. Da. Sve najbolje. Hvala. Po prvi put u životu sam dobila priliku da jašem konja. I to da imam neverovatno dobar pogled. Moram priznati, ne da sam oduševljena, nego prosto sam bez komentara. Slavičina konačna odluka je bila da prepusti Branku da sa svojom bivšom ženom reši probleme i da opet sklope ljubav. A da opet Nikola nađe nekoga ko će biti njegovih godina i definitivno njegova srodna duša. A ona je odlučila da traži dalje. Zato ja odoh na konju da nađem novog neženju, a vi mi se javite na broj telefona koji je ispisan na ekranu. Ljubim vas.